Poštovani gledalci, dobar dan. Kažem dan i još je lepo. Lepo je danas vreme, 29 stepenije. Meteorolozi predviđaju da će i narednih dana biti toplo. Pa smo zato izabrali da danas razgovaramo nešto i o bolesti, ali više o preventivi sa svakog aspekta. Zato smo u prvom delu emisije odlučili da pozdravimo naše goste, gospođu Dubravku Rajić, kardiologa, dolazi nam iz urgentnog centra, odnosno urgentne kardiologije. U sredini je gospodin Nedeljko Radlović. Radlović je profesor medicinskog fakulteta i gastroenterolog, pedijatar. Predsjednik udruženja pedijatara Srbije. Ili ne, to je profesor Bogdanović, ja sam predsjednik pedijatrijske... Vi ste srpskog lekarskog društva. Tačno. I direktor škole... I jedan od dvojice direktora. Stanu u tandemu, tako? Jeste, upravo tako. Mi smo direktori... Radovan Bogdanović, profesor. S time što nam gospodin Bogdanović dolazi tu za majku i dete, znači preko mosta, s one strane reke, a vi ste nam ovde u centru, je li tako, profesor? Tako je. U drugom delu emisije očekujem da nas se pridruže akademik Predrag Peško. Zvali smo ga ne zato što je direktor klinike za... u okviru medicinskog fakulteta u Beogradu za obolenja, kako kažete profesore, vi, ajde recite, stručna za profesora Peška. Pa on je u stvari za obolenje u stvari digestivnog sistema i to gornjeg dela, želuca i jednjaka. Kad neko kaže Peška, ja pomislim na njega, na njegov jednjak, jer je zaista veliko priznanje profesor Peško primio, jer tako, mislim u maju Aleksandar, jer tako, profesor Peško je postao počasni član udruženja nemačkih hirurga. To je prvi razlog da smo ga zvali, a drugi razlog što sam hteo da danas budemo mi na neki način prvi da predstavimo njegovu novu knjigu, Hirurgija jednjaka, zaista jedno ovako izuzetno delo, vremena mu je bilo dosta, morao je da završi taj projekat, zato što je hteo na neki način da obeleži i Barteov jednjak. Sa njime će doći i profesor Mirko Bulajić, naš čovek, ugledni gastroenterolog. Evropskog ranga. To ste vi rekli. Najvišeg ranga. Je tako. Jeste. Zašto Mirko Bulajić? Mirko Bulajić je nedavno isto dobio veliko priznanje u Engleskoj i ta dijagnostika normalno podrazumeva i hirurgiju. A njih dvojica... izuzetno dobro sarađuju, a u isto vreme je i profesor Mirko Bulajić recenzent knjige profesora Peška. I očekujemo pred kraj emisije da nam se pridruži jedno simpatično lice. Izuzetan umetnik srednje generacije, dovoljno reći Marko Živić. Čovek koji je u poslednjih nekoliko godina radio dosta na humanitarnim akcijama, a inače, zašto je značajno da danas dođe, zamolili smo ga. Aleksandar i ja smo ga zamolili da dođe, jer je on bio pacijent profesora Peška. Kakva dijagnoza, kakav hirurški zahvat, to ćemo čuti pri kraju današnje emisije. Evo, na samom početku, profesorka, recite mi, kada sam juče razgovarao sa vašom koleginicom, starijom koleginicom, profesorkom Zoranom Vasiljević, rekla mi je da ništa novo neću saznati što se tiče vaše ekipe. Međutim, svakog dana mi čitamo i lepe i ružne stvari. Lepe da ne možete da odbijete pacijenta kad dođe u akutnom infarktu, ali se gušite. To traje već jedan duži vremenski period. A ono što je isto tako značajno, vi ste to sigurno potvrditi, granica se pomerila. Izuzetno, mladi ljudi dolaze u urgentnu kardiologiju. Jeste, to je tačno. Znači, u poslednje vreme sve mlađe i mlađe populacije su, nažalost, naši pacijenti. Sada je to već neko 60-o, 70-o godište. Praktično, kada uđemo u koronarnu jedinicu, dominira mlađa populacija. To može da se tumači sa mnogo aspekata, ali primarno mislimo da ovaj period, loš period iza nas u prethodnih 20, 15, 20 godina sa, znači, dosta stresa, sa lošim navikama u našoj populaciji, znači, pušenje kao faktor rizika koji je kod Srba jako zastupljeno, zatim ishrana koja obiluje sa dosta masnoća koje su takođe faktor rizika za koronarnu bolest, ali mislim da je sigurno dominantan faktor stres sa kome smo svi bili izloženi. Kad kažete faktor rizika stres,
lek za faktor rizika, stres nema. Nema praktično, ali moramo sami da ojačavamo našu snagu, našu psihičku energiju. Dajte opet nam tajnu, kako vi, kako, koliko, mislim, adrenalin kod vas proradi u toku naša. Svaki dan u toku. I doživljavate stres. A spašavate ljude od stresa. Da, ali to su pozitivne, ipak pozitivne emocije. Čujem, čujem. Pa tu treba biti racionalno, naravno, i lekari te kako dele u stvari sudbinu svakog bolesnika, nema diskusije. I pritom se i tekako troše u tom pogledu. Imamo liniju, telefon. Jeste, kolega. Koga imamo na liniji? Ko nam se javlja? Halo. Mi čekamo uključenje profesora Sremčevića, da li on to? Alo. Jel vi nas čujete? Pa čujem vas, ovo nije profesor Sremčević. Pa dobro. Ja sam doktor Sremčević. Mi smo vas... Ja sam iz Vanja Koviljača. Meni je žao što niste uspeli da stignete da budete gost u emisiji danas, ali ste leteli iz jedne klinike u drugu. Gospodine Sremčeviću, jel me čujete? Odlično vas čujem. Kakav je raport iz Vanja Koviljača? Raport iz Vanja Koviljača, pa zadovoljni smo, dobro je sve, radimo, punimo ove godine, radimo dobro, znači mi smo ustanova specifično malo zdravstvena, pa nam je onda mnogo važno da li su nam kapaciteti popunjeni, koliko su nam popunjeni i tako dalje. Što se tiče toga, možemo biti zadovoljni od početka godine, a pogotovo sada, početkom maja, juni i tako dalje, dobro je. Ljudi dolaze, mada ima uvek i problema tu, ali mislim da će ova godina biti mnogo bolja nego što je bila prošla i mnogo bolja od svih ostalih godina do sada. Doktore Sremčeviću, malo čas smo pričali o stresu i načinu kako ljudi mogu da izađu na kraj sa stresom. Da kažemo da Banja Koviljača zaista posjeduje fantastičan wellness centar, pa nešto više o tome da upoznamo gledalce i možda im damo ideju da vikend provedu kod vas u Banja Koviljača. A jeste, to smo počeli da radimo. Velet centar nam je stvarno dobar na 1500 kvadrata, izvanredno je arhitektonski rešen, uklopljeno je novo i staro, tako da se nalazi na izvanrednom mestu u starom kupatilu Kralja Petra. I imamo dosta posetilaca. Prevashodno velet centar je građen za naše goste, odnosno za naše pacijente koji se leče pre podne u našem terapijskom bloku, a popodne imaju sadržaje u našem wellness centru, tako da malo to vreme boravka u našoj ustanovi kvalitetno ispune. Ali isto tako nam je u posljednje vreme sve češće i sve više imamo ljudi koji dolaze na vikend, kao wellness vikend, i tu imamo razne programe, sadržaje, sve je na našem sajtu dostupno ljudima koji se interesuju. Tako da, eto, to nam odgovara. Da vam kažem, obično naši apartmani, naši kvalitetni smeštajni kapaciteti su za vikend prazni, tako da može da se iskoriste od ljudi kojima je potrebno 2-3 dana odmora i relaksacije u našem radu. Gospodine Sremčeviću, da kažemo na kraju još jednu rečenicu. Vi izuzetno dobro sarađujete sa klinikom za rehabilitaciju kliničkog centra. Pa da, sarađujemo mi sa Beogradskom klinikom za rehabilitaciju. Sarađujemo sa svim ustanovama, gotovo iz Beograda, i ortopedskim klinikama, tamo gde praktično sa ustanovama koje regrutuju naše pacijente i koji dolaze kod nas na rehabilitaciju, gde pored svih terapija koje mogu da prime u Beogradu, mi imamo i taj prirodni faktor, sumporovito vodu i blato, i to je nešto što nas odvaja od ostalih rehabilitacijnih centara Srbije. Hvala vam što ste odvojili vreme da nam se javite, da nam se uključite u emisiju. Dobro, hvala i vama, uvek je korisno da se malo i čujemo i da prikažete nešto što čime mi raspolažemo. Sljedeći put vas očekujemo u našem studiju. Hvala, važno. Prijetno. Gospodine Rondović, da se vratimo na vaš tek završeni, nije to simpozijum, to je bila tradicionalna vaša škola, je li tako? Tako je. Na Zlatiboru. Upravo između... Veliki broj, veliki odziv. Jeste, između 5. i 11. juna na Zlatiboru, u onom sportskom centru koji je stvarno preuređen za jednu divnu kongresnu salu, imali smo zadovoljstvo da održimo ovo 14. seminar pedijatrijske škole Srbije. Ukupno je bilo
registrovano kao slušalca 520, od čega 120 van Srbije, 400 iz Srbije. Znači, imali smo nekih 45 kolega iz Crne Gore, 31 iz Makedonije, 32-3 iz Republike Srpske i nekoliko iz Federacije i distrikta Brčkog. Također je bilo veliko zadovoljstvo da smo prvi put ove godine imali 3 predavača iz Hrvatske. Oni su nam uzvratili u stvari posetu jer smo nas troje, da iz Srbije, išli aprila na njihov 28. seminar Hrvatske proljetne pedijatrijske škole. Pedijatrijska škola, ranije Srbije i Jugoslavije, potom Srbije i Crne Gore, nakon razvajanja Srbije i Crne Gore, da samo Srbije, funkcioniše u okviru 22 tematske oblasti. Znači, obuhvata celu dečju medicinu. Radimo 5,5 dana sa više od 8 neto sati rada, 6 sati bruto u prepodnevnom delu, 2 sata u večernjem delu, tako da je svaki od prisutnih imao prilike da čuje oko 95 predavanja iz svih oblasti dečje medicine. Naravno, trudimo se da predavači budu najbolji naši stručnjaci, a kao što ste čuli, da uključili smo i kolege iz iz našeg bližeg okruženja, upravo u želja, to je obostrana želja, da podignemo nivo, znači, pedijatrijske škole, kako Hrvatske sa našim nastavnicima, tako i naše sa njihovim nastavnicima, ali ćemo se truditi u narednom periodu da angažemo kolege iz Federacije, a isto tako i iz Makedonije, kao slušalce i kao predavače. Gospodine Bogdanoviću, kad govorim sa, razgovaram s profesorom Nedeljkom, odmah gastroenterologija. I dosta je osetljiva ta gastroenterologija, pogotovo kod dece. Ali smo retko kad imali prilike da sretnemo vas ili vaše kolege iz Instituta za majku i dete kao nefrologi. Šta je značajno u patologiji dece kad govorimo o bubregu uopšte, nefrologija i odnosno deca? Pa, da, to jeste malo ređa tema u ovakvim emisijama, mada je ona česta tema u našem svakodnevnom radu i u školi i u svim našim stručnim sastancima, jer moguće da su oboljenja bubrega ili nekoliko tih oboljenja bubrega i anomalije bubrega i urinarnog trakta među, nije vodećom, ali svakako patologijom koja zaslužuje pažnju. U svakom slučaju, jedno od tih oboljenja, ono što je najpopularnije pod navodnicama i što svi znaju, to su infekcije urinarnog trakta, znači mokrećne infekcije kod dece, koje su druge po učestalosti bakterijske infekcije u detinjstvu, dakle posle ovih infekcija disajnih organa. Istina, razmak je popriličan, poveliki između učestalosti, ali u svakom slučaju ovo zaslužuje pažnju i niz aktivnosti nas, nefrologa iz Srbije, u okviru redovnih studija, u okviru specijalizacije i ovog postspecijalističkog usavršavanja, upravo je posvećen ovoj temi, da kroz razne smernice, algoritme za dijagnozu i lečenje poboljšamo pristup, omogućimo raniju, precizniju, ispravniju dijagnozu i lečenje i sprečimo neke nepovoljne posljedice koje ove infekcije mogu da ostave. Mislim da smo u poslednjih 15-ak ili više godina, koliko ta organizovana akcija traje, počeo od seminara koje je Institut uz podršku UNICEF-a organizovao od 1997. godine za lekare u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, pa do sada ove seminare koji su obuhvatili ovu temu, između brojnih drugih koje su najznačajnije za dečju populaciju, da je taj takav pristup omogućio da se ostvari značajan napredak. Ne, mi smo pred emisiju spominjali, mislim, rekli smo da su dve kuće, stvarno dve izuzetno jake kuće, Institucija majku i dete na Novom Beogradu i Tiršova, dečja klinika, strateške kuće za naše mališane. Čak smo odkomenuli onaj period kad su krenuo, neđe se toga seća,
kad je krenula transplantacija bubrega. Kad je bio profesor Bjujik iz Engleske. Da, profesor Bjujik. I Sava Perović. Pokojni Sava Perović. I profesor Karolović, koji je bio organizator svega toga. To vreme, to se ne zaboravlja, to je upisano zlatnim slovima, taj početak. Da li je sad prisutna, evo gospodina, neću da pitam i kod vas, da li je isto prisutna transplantacija kod dece? Kako da ne? Da li ima slučajeva? Je, to transplantacija kod dece se vrši u univerzitetskoj dečjoj klinici, dakle, profesorka Mira Peco, profesorka Mira Kostić i njihovi saradnici uz profesora Zorana Krstića kao hirurga, urologa i niz drugih kolega koje će profesor Radlović bolje da ovde sada navede. U svakom pogledu trude se da ova grana, ovaj deo dečije nefrologije napreduje da nekako zadovolji potrebe i te vrste, jer ta krajnji stadijum poremećene funkcije bubrega, znači što mi zovemo stručno terminalna insuficijencija, nije tako retka kod dece. Imamo, zahvaljujući aktivnosti pedijatrijskog aktiva nefrološke sekcije Srpskog lekarskog društva, evo nedavno smo zaokružili registar bolesti za kronične bubrežne bolesti. Imamo statistiku da u Srbiji negde oko 650.000 ima dijabetičara. Da, to je ta epidemija. Da, to je ta epidemija savremena. Svakako. Mislim, neću da spominjem jednu ružnu stvar, da ne proziva Ministarstvo zdravlja, jedan zločin bi tako rekao, to je možda i blag izraz, da vi ukinete savjetovalište za dijabetičare u domovima zdravlja. Ali to nije tema sad. Kako je sa decom? Deca imaju, da kažem, uživaju jedan poseban tretman u našem zdravstvenom sistemu i mi se trudimo prvenstveno pedijatri jer mi smo njihovi advokati po pitanjima zdravlja. Dakle, mi pojedinačno, mi kao strukovna udruženja, pedijatrijska sekcija Srpskog lekarskog društva, udruženje pedijatara Srbije, mi zastupamo decu po pitanjima njihovog zdravlja i evo nama je zadovoljstvo da možemo da kažemo da smo, za razliku od nama susednih zemalja, bivših republika SFRJ, koje su razgradile u celosti ili delimično sistem koji smo svi zajednički imali, mi taj sistem očuvali, takozvani pedijatrijski sistem zdravstvene zaštite za decu i omladinu u Srbiji. Profesor Radlović, da se vratimo na čas na pedijatrijsku školu Srbije. S obzirom da je bilo čak 95 predavanja za tih nedelju dana koliko ste boravili na Zlatiboru, to je više nego korisno kako za vas, tako i za kolege, a da napomenemo čak i da je 120 bilo iz van Srbije. Znači, to je svakako podatak koji i vama pomaže da, eto, možda dođete do nekih zajedničkih rešenja, možda i do neke dalje saradnje. Tako je. Pa evo, u stvari osnovni sadržaj stručni, sadržaj škole je u stvari usmeren na lekare koji rade primarnu zdravstvenu zaštitu dece. Jer najveći broj u stvari pedijatar radi na tom nivou, znači u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Naravno, trudimo se da pokrijemo i ostale segmente, odnosno nivoje zdravstvene zaštite i tako. Znači, pored onih običajnih predavanja, ali uvek sa nekim novinama, jel da, trudimo se zbilja da našim pedijatrima kao i kolegama iz okruženja pružimo ono što je novo u pedijatriji, ono što naravno što je najčešće, ali sad se tako trudimo da im ukažemo i neke stvari koje se retko dešavaju, a koje su isto tako bitne. Doktorka, evo, za čas ćemo doći do urgentnog centra i do kardiologije, da vidim, rekli ste da se granica sve, da je sve niže i niže kada govorimo o akutnim stanjima u kardiologiji. Ono što mene zanima jeste, napomenuli ste način života. To svakako počinje negde u jako rano i tu su već kolege. Gde je tu problem? Da li mislite da bi možda nekom prevencijom ili nekim, eto, ovakvom tipu emisije ili kroz neko udruženje moglo da se nekako apeluje na same građane, njihovu svest da vode računa o sebi, a naravno i o deci kako bi ona kasnije vodila računa o sebi. Naravno, ovakve emisije su uvek korisne jer pružaju informacije koje čuje veliki broj ljudi.
Upravo sad, evo, pominjali smo dijabetes koji je jako značajan pre svega da se prevenira, da se ne javi u dečijem uzrastu. Kod gojazne dece, znači, to je faktor rizika za pojavu dijabetesa u jako ranom dečijem periodu. Znači, to posle povlači budućeg kardiološkog bolesnika, nažalost, tako da upravo ta prevencija još od ranog detinjstva, kada roditelji treba da vode računa o ishrani svoje dece, ukoliko krenu ka gojaznosti, da ih na vreme vode u određena savjetovališta, u konsultaciji sa pedijatrima, mislim da su značajan faktor za preveniranje budućih kardioloških bolesnika. Pored ostalog, naravno. Da. Pa većina oboljenja, jel da, svoje korene vuku iz detinjstva i tako. I ono što mi pedijatri radimo, ne lečimo samo decu, nego vodimo računa, jel da, o prevenciji mnogih oboljenja koje se kasnije, jel tako, ispoljavaju. Znači, trudimo se da se deca pravilno hrane i da steknu pravilne navike. Jel da, trudimo se, jel da, da se deca bave fizičkom aktivnošću, znači sportskim aktivnostima i tako dalje. Znači, trudimo se, jel da, da deca to, znači, u prvim godinama usvoje to što je zdravo, jel da, i da nose kroz život. U tome je suština. Evo, recimo, u Americi je 30% dece gojazno. Kod nas u Srbiji duplo manje. Naravno, ova, jel, opaka pojava, kažem, o zdravlje, jer to je danas... Govorite o gojaznosti. O gojaznosti, to je najčešće oboljenje savremenog čoveka, znači već je prodrlo na naš prostor, ali mi smo se u okviru udruženja pedijatara, evo sad ću dati reći profesoru Bogdanoviću, jel da, i u okviru pedijatrijske sekcije, već aktivirali... Bilo o tome razvoju sa ovoj školi. Kako da ne, izvolite. Sad ćemo da elaborišemo. Izvoli, Radone, da. Da, evo pa... Dobro da je ova tema pokrenuta, jer upravo jedna od značajnih akcija Udruženja pedijatara Srbije jeste projekat prevencije i lečenja dečije gojaznosti u Srbiji. Dakle, Svetska zdravstvena organizacija je ne tako skoro proglasila gojaznost za jedan od među 10 faktora rizika po zdravlje, vodećih faktora rizika po zdravlje. I evo, ove podatke smo upravo čuli, takva je procena i za Srbiju i to vidimo u svakodnevnom životu. Dakle, od 2007. godine Udruženje pedijatara Srbije uz podršku Ministarstva zdravlja, Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje i u saradnji sa specijalnom bolnicom Čigota na Zlatiboru oformilo je i sprovodi program prevencije i lečenja gojaznosti kod dece u Srbiji. Samo da dodam još jedno ime. Da. Evo, profesor Baričević. Upravo hoću da kažem, motor, da kažem, ovog projekta i gdje upravo profesor Baričević, tadašnji predsjednik udruženja, donedavno, koji je zajedno sa drugim kolegama kojima je ova tematika bliža, su dečiji endokrinolozi, recimo profesor Zdravković, profesor Živić i druge kolege iz Novog Sada i mi ostali iz udruženja, koliko smo mogli, kroz niz prvo edukacijonih seminara za lekare, a zatim razradom, to je jedan ceo elaborat, razradom programa koji je značio i prilagođavanje određenih prostornih i organizacijonih uslova u samoj specijalnoj bolnici, upravo stvoren je jedan milje da se kroz svakodnevni rad u našoj praksi, naših kolega pedijatara u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, kroz evo i ovakve emisije, kroz istupanja na stručnim skupovima, kroz popularizaciju zdravog načina ishrane i života, znači, što kažemo, zdravi stilovi življenja, preventivno deluje. Profesor, na što bi vi ukazali, kao, evo, sad ste rekli, rečenicu ste rekli, prevencija reč. Na što treba ukazati? Ova naša deca su, mi zovemo tu decu sandvič generacija ili hamburger generacija. Pa jeste, to je, dakle, ovi egzogeni činioci, dakle, ovi spoljašnji činioci, gojaznost su vodeću i ta gojaznost tog tipa jeste vodeća među uopštoj populaciji. Ima nekih uzroka koji su genetske ili druge prirode na koje se može manje uticati, ali ovo što je najčešće zastupljeno, to su ta gojaznost izazvana činjenicima na koje se može delovati. I to je manje više poznato, da je to nepravilan način ishrane, da je to jednostavno disbalans između unetog i potrošenog u energetskom pogledu. Gospodine, neću bih vas pitati, da li ja grešim? Svoje vremena su postojala savjetovališta pri porodilištima, znači savjetovalište za trudnice, da ne govorim sa savjetovalište za rano otkrivanje krlića, ali savjetovalište za trudnice, da više ne postoji.
nažalost. Jer tako. Znači, i to je savjetovanje ukinuto. Ne postoji zašto? Razlog? Nema, ne zna se. Ali to verovatno trudnica već može da dobije abecedu o ishrani, svojoj ishrani i sutra o ishrani svog deteta. Da, sigurno. Ja mislim da neke stvari koje smo ranije negovali, recimo, ja sećam, nas dvojica smo u osnovnoj školi imali domaćinstvo, znači, gde smo dobili stvarno one osnovne informacije vezane za to. Pa eto, mnoge stvari su u stvari rezultirali da je stopa dojenja opala. I upravo u okviru škole je održan jedan seminar koji je koleginica Lozanović organizovala, a koji je baš upravo bio usmeren na reafirmaciji prirodne ishrane kao najboljeg rešenja u ishrani deteta za prvu godinu. To je neverovatna privilegija u stvari za dete koje se hrane na majčinim grudima do kraja prve godine, pa i posle toga, jel da, posebno je to važno, kažem, u prvih šest meseci. Koliko je to izuzetno važan faktor, recimo, prevencije gojaznosti, prevencije alergijskih oboljenja, prevencije autoimunih oboljenja i tako. Tako da, reafirmacija, znači na čemu mi radimo, jel da, predstavlja jednu veliku investiciju u zdravlju budućih generacija. Odustali smo od onog što nam je priroda darivala. To su, nažalost, loši uticaji civilizacije, uticaji koji dolaze sa zapada, jer u tradiciji našeg naroda se deca dugo doje. Ima puno pokazatelje koji ukazuju da je naš predak dojen 2 do 3 godine. Nekad je to bio uslov za preživljavanje. Međutim, naravno, savremena medicina je to premostila. Ja vas sad slušam i kažete trend, svetski trend, prenosimo kod nas. Poštujemo tu, da ne govorim sada iz vremena gospodina Tasovca i te generacije velikana, da ne spominjem i preko puta profesora Vulovića iz vaše kuće, Šićevića i tako da. Slušam vas i onda sam pomislio, da li lekarsko društvo, odnosno da li pedijatrijska sekcija ili udruženje pedijatara razmišlja o imunizaciji dece? Kako da ne? Koliko smo uspeli u tome? Pa evo da vam kažem, ovo je stvari što se tiče obuhvata vakcinacije. Mi smo stvarno evropski vrh. Možemo se po tome ravnati sa skandinavskim zemljama. Međutim, ono što smo mi u okviru, znači Srpsko lekarsko društvo i u okviru udruženja pokrenuli, a to je želimo isti standard vakcinacije, kvalitet vakcinacije, imunoprofilakse naše dece, da kao što to čini Kanada, Sjedinjene Američke Države, Australija i Zapadna Evropa. I ono što je naš izričit zahtev, ne samo nas pedijatara, nego na jednom zajedničkom sastanku u okviru Srpskog lekarskog društva održano na Patološkom institutu, gde je bilo 800, pored pedijatara bilo je infektologa, znači mikrobiologa, epidemiologa, da se uvede takozvana inaktivisana poliovakcina, acelularna pertuzisna vakcina i da se uvede pneumokokna vakcina. Znači, na taj način smo učili puno, strašno puno. Zašto? Ovo nije trošak, ovo je upravo investicija. Kako god pogledate, a najveća svakako u kom pogledu investicija s aspekta zdravlja deteta, ali i s aspekta materijala. Evo, javlja se vaš kolega, oduzima vam reči. Ne, nego to je ovako naša zajednička akcija, samo da kažem, konsekventno još ispratimo. Na predlog ovih sekcija Srpskog lekarskog društva i Udruženja pedijatara, Republička stručna komisija za zdravstvenu zaštitu žena, dece i omladine je prihvatila ovaj stav, prosledila ga Ministarstvu i Republičkom zavodu za osiguranje. Dakle, postoji i posebna radna grupa pri Ministarstvu zdravlja koja radi na pripremi novog pravilnika za imunizaciju i mi smo insistirali, a članovi te radne grupe su... Ali malo para imate. A članovi te radne grupe su bili među inicijatorima ove ideje. Dakle, insistirali smo da ovo uđe u novi pravilnik. To, što se tiče para, mislim da to pitanje ne bi smelo... To sam čuo, da nema dovoljno para da se sprovede taj program. Da, uvek može se kaže da nema dovoljno para, ali mi smo prepuni primera kako se pare nekada neracionalno troše i kako, kad god se neki novac raspodeljuje, kako deca ostanu zakinuta. To smo svedoci već niz decenija. Svakako. Evo, ja mogu već da kažem... Da se nadovežete na to. Da se umešamo u pedijatriju. Kao majka. Da se ne. Dete je otac čoveka. Ali mislim da se već osjećaju efekti ove edukacije koja traje već godinama.
da u mnogim porodicama možete da čujete kako deca edukuju svoje roditelje, koriguju ishranu u porodici, utiču na fizičku aktivnost, tako da mislim da plodovi rada već višegodišnjeg se vide. Ali da se mi vratimo na srce. Može. Stalno ponavljamo, isto žalo mi je, godinama govorimo da je Srbija u samom vrhu bolesti krvi, krvnih sudova. Jeste. Od toga ne bežimo, ne moram. Među prvima smo traumatologija, među prvima smo s malignim oboljenjem, među prvima smo po gojaznosti, što je rekao malo pre gospodin Neđ. Srce, prijem, urgentni centar, akutna infarkt. Recite, dajte predstavu. Vi ste prvi na udaru. Da, jeste. Nažalost, mi smo ta prva linija, što kažu, odbrane za kardiološke bolesnike. Svakodnevno se urgentni centar dovode najteži bolesnici, najteži kardiološki bolesnici sa akutnim infarktom miokarda, koji je po život opasno oboljenje, to već većina ljudi zna. I mi pokušavamo da ih zbrinemo na najbolji mogući način. Nekad su naši kapaciteti premali za to. Koliko imate krevet u akutnom miokardu? Imate 28, 32, koliko ima? Pa ima oko 30 kreveta, međutim vrlo često to ide i do 40 bolesnika, tako da su onda bolesnici stešnjeni, nekad se i žale na takve uslove, međutim mi moramo da im objasnimo da smo morali i te druge ljude da zbrinemo i da im damo šansu. Koliko ste vi u urgentnoj kardiologiji? Evo da vas pitam nešto kao pacijent, potencijalni pacijent smo mi svi potencijalni. Koliko ste tamo? Ja sam oko 15 godina. 15 godina. Da li se nešto od 2000. godine do sada promenilo u tom konforu, u tom humanijem prilasku bolesnika? Ajde, budemo iskreni. Iskreno, što se tiče kapaciteta, situacija je sve gore i gore. Ja mislim da se prvo ima više stanovnika u Beogradu, drugo, plaćamo danak ovog prethodnog perioda, sve više kardioloških bolesnika, novih postelja kardioloških nema, čak su se i smanjile. Tako da, nažalost, sve je veća gužva u urgentnom centru. Ali ne vraćate nikoga. Ali ne vraćamo bolesnike, jeste. Odnosno, značajno. S obzirom da su to srčani bolesnici, životno ugroženi bolesnici, tako da... A vas održava entuzijazam. Upravo tako. Kad pitam nekog lekara, kaže, ja taj posao volim. Kad taj posao volim, on ne može da na ulicu da štrajkuje. Je li tako? Tako je. Pa, upravo tako. Ne može. Šta ste vi da kažete, profesore? Pa, upravo to. Dakle, to bi bila jedna velika greška i nešto što bi apsolutno zaslužilo sve osude. Pri kraju svog prvog dela, poruku imate vi kao nefrolog. Leto, visoke temperature, deca, ona koja nemaju dobru funkciju bubrega. Pa dobro, takvih je na sreću neveliki broj i skoro 100% su oni u kontaktu sa svojim lekarima u domovima zdravlja, sa nefrolozima u bolnicama, kliničkim centrima, klinikama i oni imaju, njihovi roditelji, oni znaju čega treba da se pridržavaju, da se, dakle, okanemo možda nekih stereotipova da ne treba so ili nešto drugo. Sve je to prema prirodi osnovnog oboljenja i treba sprečiti neka pogoršanja funkcije koja mogu da nastanu zbog gubitka tečnosti, to je naročito u ovim letnjim mesecima izraženo. Profesor Radloviću, vi poruka za decu, juli, avgust, septembar, pred školu. Pa jeste, to je period kad se javljaju dijarejni poremećaji, crevne infekcije, jel da, o čemu treba voditi računa. Voće prati, povrće prati. Znači, dobro prati voće, jel da, povrće, naravno, hranu termički dobro obrađivati. Prirodni sokovi, ne gazirani. Apsolutno samo prirodni, nikako gazirani, nikako veštački napisani su, oni se ne preporučuju. A kardiolog je za gazirane sokovi ili ne? Naravno, prirodni sokovi, ne gazirani. Puno vam hvala. Hvala i vama. Pre nego što ugostimo akademika Predraga Peška i profesora Mirka Bulajića, ja ću zamoliti režiju. Pre tri dana je Aleksandra snimila interesantna dva pacijenta, dijabet, gangrene, odnosno pušačke noge. Snimili smo ih u bolnici za hiperbaričnu medicinu. Milan Jović je precizni mehaničar. I ovde u komoru kad dođe, a dosta dugo i dolazi, uživa u toj komunikaciji sa medicinskim sestrama, lekarima, tehničarima, jer sve je na neki način elektronika. Vi ste već se uživeli u ovaj boravak ovde. Vi ste doživot, bili ste dugogodišnji pušač, jer tako. To znači ovaj zakon koji je usvojen protiv pušenja, to vas više
ne tangira. Sad ne smem ni na slici. Na slici. Vi ste zbog pušačke noge došli. Pušačke noge, oba dve. A obe noge. Obe noge. Eho nalad, znači vaskularni hirurzi ili ljudi koji se bave angiografijom, vas konstatovali su da imate zakrečenje periferne cirkulacije dole. Nemate nikakvu cirkulaciju, nemate ishranjenosti perifernih. Nula, oba dve obe noge. Nula na doplatku. Ako sam dobro razumeo od doktora koji vas prati ovde, a i profesora Tome Jovanovića, fiziologa, vi dolazite od 2006. godine. Da. Da li osjećate neka poboljšanja? Ipak je to 5 godina, gospodine. Već bi mi amputirali noge da nisam počeo sa komorom. To je jedini spas za mene bio. Konzularno su me otpustili, nema ti pomoći operativnim putem, za tebe je alternativa. Slučajno sam saznao za hiperbaričnu komoru i kad sam došao, s obzirom da mi je Doppler bio nula na desnoj nozi na obe arterije, posle godinu dana tretmana, tri tretmana sam imao za godinu dana, bilo je 0,31 i 0,36 na desnoj nozi. Sada kako je stanje? Sada je da kucnemo u drvo. Odlično, samo treba redovno ići u komoru. Koliko vi u toku meseca dođete u komoru? Pa ja prošle godine, nažalost, sam propustio, nisam dolazio, pa sam sveo svoju klaudikaciju, to je dužinu hoda, bio sa 300 metara na 100, a i na 50, a sada je opet, posle ovih tretmana od 25 dana, opet klaudikacija 300 metara, pa onda odmara. Znači, komora je nešto neverovatno za ovakve vrste bolesti. Vi živite u Žarkovu. Da. Znači, vama nije daleko Sava. Jel odete do Save? Pa idem, ali češće šetam u svom naselju. Napravili smo lepo naselje, pa imamo ovaj krug za šetnju. Prostor za šetnju, u zelenilu. Recite mi, pored primene kiseonika, da li imate još neku terapiju? Pa ja sam imao, koristio sam plavih na druge lekove, sam alergičan, ali sam ja pravio, recimo, melem. Sam. Znači, idete na... Alternativu, na alternativu, uz kiseonik, ali bez kiseonika ništa ne. Ne gutate hemiju? Ne, izbjegavam da uzimam lekove zato što mi škode, imam druge bolesti. Jeste mi povremeno ko vas kontroliše? Gospodin Toma. Jovanović. Toma Jovanović i moj vaskularni hirurg. Ko je vaš vaskularni hirurg? Moj vaskularni hirurg je, ne, on je na Dedinju, to je Vučurević. A Vučurević? Vučurević. To je profesor Boška Đukanović. Jeste, gospodin Vučurević. On je od početka, pa da nije njega, ne bi ni dobijao komoru. Paralelno idete na komoru. Da, da. I kontrola. Da. Ja želim uspjeh. Hvala najlepše, sve najbolje, prijatno. Doviđenja. Nisam ni znao, ali pošto su u preduzeću poslali na primjerni odmor, to je bio stres, ja sam taj šećer dobio. I onda posle toga sam šetao, nosio računa i šta ja znam, dobro da ne dužim dalje, pojavi se ranica na nosi desnoj, od uzdole na stopalu. Posle se pojavi sa strane, kod malog prsta. E, to smo nekako zalečili, išao u ovu ortopedsku kliniku gore i to sve dobro, sve to je u redu. E, onda sve je mirovalo. Odjedan put se pojavilo na ovoj nozi, koja je zdrava, ali šećer sam regulisavao sa lekom, nisam na ovom insulinu bio. Međutim, ovo se pojavila sa strane jedna ranica, posle se pojavila druga na tetivi i ja odem u dermatologiju, tamo bio 9 dana, ništa, vratim se, odem na VMA, 5 dana, ništa, odem posle ponovo na VMA, 15 dana, ništa, i oni mi predlože baričnu komoru. I ja sam došao, izašao sam ponedeljak, utorak sam odmah, od tog istog dana sam došao u baričnu komoru. To je bilo prošle godine. I tu sam bio 27 dana. Barična komora je 27. To je sve bilo lepo. Rana se zalečila, sve, ali sam dolazio na previjanje. I sve se rane sanirale. Međutim, posle izvesnog vremena pojavi se zvenilo dole i noga počela da se nadima.
Pa sve više i više, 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 bilo je prvo na zglobu, pa onda gore, gore, i da se peruta. Pojavljaju se perutanje. I ja onda ponovo ovde dođem u komoru, 19. prošlog meseca, dođem tu i evo već 20 ovih terapija imam i hvala Bogu, crvenilo već odlazi, perutanje manje, nema nadimanja, nema ništa. Ili imate poseban tretman pored pripremljena kiseonika, nešto u ishrani? Ne, ne, ništa. Samo pijem za šećer Diprijan ujutru i uveče i ništa više. Poštovani gledalci, evo, rekao sam da očekujemo akademika Predraga Peška, profesor Mirka Bulajića. Na početku emisije sam najavio dvojicu gostiju, koja izuzetno cenim i poštujem. Ja, kad su mi sad ušli u studiju, verujte da imam tremu. Imam tremu jer ne znam šta prvo da pitam profesora Peška, odnosno Mirka Bulajića. Ovde stoji knjiga, ja sam rekao malo pre, da je povod gostovanja gospodina Peška, profesora medicinskog fakulteta, knjiga koja će biti predstavljena za nekoliko dana. Baretov jednjak. Recenziju je napisao profesor Mirko Bulajić. Ali pre toga, ono što je meni daleko vrednije, a mislim i vama je vrednije, mogu da vam kažem, Mirko, da je profesor Rondović, vaš, Radlović, vaš kolega, kad sam spomenuo vaše ime i ime profesora Peška, dopunio i kaže, nije samo profesor Peško član američkog borda, pa Heidelberg, pa London, nego kaže i Mirko Bulajić, to treba da naglasite. Jer tako? Pa već 15 godina, prema tome. Gospodine Peško, zaista jedno veliko priznanje, ja ne znam, pratim dosta medicinu godinama, ne znam ko je od hirurga vaših postao počasni član hirurga Nemačke. To je bilo u maju, je tako? Pozvani ste, bili ste lično, bili ste vašim saradnicima, mladom ekipom vašeg urgentnog centra, kliničkog centra Srbije. Recite mi, šta je bila referenca da vas prihvati? Da li je to vaše iskustvo, veliko iskustvo kod hirurgije jednjaka ili još nešto? Prvo, da mi je veliko zadovoljstvo da učestvujem u ovakvoj emisiji. Posle 1000 doktora koji su pozvani u vašu emisiju, došlo je vreme i da vi mene, gospodine Gregoriću, pozovete, ali zaista mogu puta u najboljem društvu sa članom Crnogorske akademije nauka i našim uglednim gastroenterologom, profesorom u Beogradu, medicinskog fakulteta. Za mene lično, ako sam ja kompetentan, našim u posljednjih 25-30 godina najistaknutijim gastroenterologom, profesorom Mirko Bulajićem, tako da mi je zadovoljstvo. Hvala vam što ste se i mene sjetili. Hvala i vama što ste pobegli, uspeli da pobegnete sa klinike. Je danas kad sam vas zvao u 8 sati, meni je vaš kolega, profesor Kesmanović, rekao, kaže, šef je u sali. Da, tako. Ali hvala i da ste se sjetili posle 30 godina moga rada. Došao sam na red. Hvala. Kad tak, dobro je. Uvašte mi sad. Lepo rekli. Ja sam kažem hvala, tako? Da. Cijela hiruška škola srpska je vezana za Njemačku. Dakle, Njemačka je osnovala srpsku hirušku školu na početku sa Vladanom Đorđevićem, prvim učenim hirurgom srpskim, koji je bio isto vreme i ministar vojni i ministar zdravlja i premijer i gradonačelnik grada Beograda. I prvi učeni hirurg, nažalost, posle kratkog vremena je odlučio da se bavi politikom i najveći čovjek koji je stvorio hirurgiju, Bilrot, kao njegov učitelj, je rekao, vi Srbi imate, njemu je napisao pismo, jednog učenog hirurga koji je došao pravu školu i on je odlučio da bude političar. Ali uradio je odlično i velike stvari za grad Beograd i za srpsku politiku. Posle toga, njemački đak je bio Vojislav Subotić, jedan od tri osnivača medicinskog fakulteta u Beogradu sa Dragom Perovićem, jel, i posle toga Milivoje Kostić, koji je isto njemački đak, koji je 33 godine bio na čelu hirurške klinike, znači moj prethodnik, što je to meni strašno da kažem, jel, pa onda profesor Kosanović. Znači, mi smo njemačka škola. Nažalost, nepravdom, niko od njih nije izabran za počasnog člana Njemačkog udruženja hirurga, ali onda je mene kod tog naslednika zapalo to nije, ja nisam konkurisao, ja sam jednostavno njihovom odlukom izabran. Zašto? Ja ne znam zašto. Vjerovatno nisam zaslužio, ali oni su odlučili. Tako da sam ja u grupi sa 20 mojih kolega, bio u maju tamo, imao inauguracijom predavanje o komplikacijama u hirurgiji jednjaka, čime se ja bavim inače hirurgijom jednjake želuca.
I dobio sam to priznanje koje dobijaju dva hirurga iz svijeta godišnje. Tako kad sam vidio iz ovog dijela Evrope, istočne, srednje Evrope, nema niko. Zašto? Ja ne znam zašto. Markus Bichler, profesor, šef hirurgije Heidelberg, gdje sam ja visiting profesor, je predsjednik udruženja svih hirurga Njemačke. Svih hirurga Njemačke. Nije bio i kod vas u Beogradu. Je bio tri puta i operisali smo zajedno od 96. godina i do prije dvije godine. Uspostavili smo dobre kontakte i on smatra da smo mi u najtežim vremenima naše političke situacije i hirurgije uopšte postigli dobre uslove. I jednostavno, on je meni saopštio da sam ja izabran za počasnog člana. Nije mi bilo svejedno da to prihvatim, nije mi bilo lako. Nije lako priznavati takva priznanja, dobijati takva priznanja. Ako je čovjek imao skroman, to mu nije lako. Ja moram nešto da kažem, a to gospodin Bulović zna. Na drugom spratu prve hirurške klinike, kad se uđe u kabinet gospodina Peška, a to je retkost, jeste, ostavio je sve ono što su prethodnici njihovi imali. Taj ambijent, to drvo, taj fotelja, taj pisaći sto. I ovdje ovako jedna velika slika je gospodin Kosanović, gospodin Gerzić i gospodin Našović. Profesor Gerzić je moj učitelj direktni, ja najbolji hirurga u vremenu u kome je on živio, moram da kažem. Ja sam sticajem okolnosti i srećom mojom kojim je on obezbijedio uslove, boravio u Engleskoj, u Japanu, skoro godinu dana. Jeste u Tokiju, tako? Jeste u Tokiju, skoro godinu dana. U Americi to zna, moji prijatelji, profesor Bulajić i sve. Ja bolje hirurga nisam vidio u životu. Ali imao sam ja privilegiju da pišem o Zoranu. To znate. Imao ste i mnoge privilegije. Poznajući te velikane, ja se ponosim time. Kao što se ponosim s jednom elitom novinara koje vi znate. Od Radojčića, Gustinčića, Lenona Davića, Đuki Ulih, tako dalje. E sad, da zavolim gospodina Mirka, šta je dragoceno u ovoj knjizi koju je napravio vaš kolega gospodin Peško? Baretov jednjak. Pa, pre nego što pređem na komentar knjige, čiji sam ja jedan od recenzenata i tako dalje, ja bih rekao da mogli ste iz ove diskusije, da tako kažemo, ili uvoda profesora Peška, da shvatite da samo veliki ljudi mogu da budu skromni. Veliki hirurzi su isto tako skromni. Ja sam poznavao i dobro i profesora Gerzića, koji je bio jako skroman, profesora Rašovića i tako dalje. I Peško ne samo da nosi tu hirušku školu, nego očigledno nosi i tu ljudskost i to čojstvo te prve hiruške klinike. Mi posao mora da volite, tako. Mi posao mora da volimo, to je tačno, ali ja sam znao i profesora Ziverta, koji je verovatno uticao da profesor Bichler na neki način donese takvu odluku, koji je bio i prijatelj profesora Gerzića i prijatelj profesora Peške i tako dalje. Ali je veoma značajno i to što ćete videti da u kabinetu profesora Peška stoje svi ti velikani, on ih nije jednostavno uklonio, kao što je sadašnja generacija, vi kad uđete u nečiji kabinet, to možete da vidite možda saksije sa cvećem ili šta znam ja, eventualno neku diplomicu, to. Tako da, škola ne postoji samo od Peška, nego škola postoji, kao što je on rekao, od profesora Kosanovića, škola gastroenterologije ne postoji od sadašnjeg direktora gastroenterologije, nego bi trebala da postoji od bivših direktora i naših učitelja i tako dalje. Što ćete retko vidjeti, ali da ne pričamo o tome, jer je očigledno danas sve to na neki način devalvira. Ali se nadam da ćemo, evo, možda i ova emisija u kojoj gostuju Peško i ja kao nekakvi predstavnici te naše škole, možda na neki način valvirati, ne više stop toj devalvaciji, nego ajmo početak nekoj re-evaluaciji. E sad, pitali ste me za knjigu. Znači, ja sam to i u mojoj recenziji napisao da danas je zbilja velika poplava elektronskih, vi možete preko elektronskih medija, preko interneta i tako dalje, da pročitate možda puno stvari o Baretovom jednjaku. To je jedan entitet kojim se bavi institut na čijem je čelu profesor Peško. I on je zagrizao u nešto što i dan danas po našim kongresima, evo skoro sam se vratio sa jednog američkog kongresa gastroenterologa, i dan danas o tom Baretu
veoma puno priča. Šta znači bare? To možda će i Peško vam reći, a to je ime jednog hirurga, da bome engleskog hirurga, koji je se zvao Barrett i koji je počeo davno je to bilo, možda pre 100 godina, je li tako, da je počeo on, ili možda nešto ranije, ili nešto kasnije, da bome manje, da je počeo da priča o toj sluzokoži koja iz želuca pređe u jednjak, a čim nešto nije na svom mestu, ta sluzokoža može da bude veoma opasna i na toj sluzokoži može da dođe do stvaranja raka jednjaka. Isto kao, na primjer, u materici. Znamo da je karcinom grlića materici, isto tako, samo seljenje sluzokože s jednog mesta na drugo i tu gde joj nije mesto, pošto joj nije mesto, ona može da napravi karcinom. Eto, to je taj Barrettov jednjak oko kome se danas veoma puno piše, gde se poklanja izrazita pažnja, jer, kako mi kažemo, kada ta sluzokoža doživi svoju tešku metaplaziju, odnosno displaziju, znači promenu u jedrima tih ćelija, mi znamo da više ne smemo da je lečimo endoskopskim putem, nego moramo da je lečimo hiruškim putem. I zamislite sad nekoga ko kaže, pa mi imamo, na primjer, puno naših pacijenata koji nam se javljaju na endoskopiju zbog gorušice. I u toj gorušici, zamislite, kod nekih pacijenata možete da otkrijete takvu sluzokožu i na vreme sprečite razvoj karcinoma samo zato što ste ga endoskopski pregledali. Znači, ti endoskopski pregledi su veoma značajni, a te endoskopske preglede profesor Peško radi još od davnih davnina, od njihovog osnivanja instituta, se, kao što mi radimo endoskopije na našem gastroenterološkom, na našoj klinici, tako i na institutu za jednjak se te endoskopije, tamo kad smo ih mi počeli raditi, tada ste ih i vi isto tako počeli raditi, tako da mi nikako više ne razlikujemo. U okviru prve hiruške klinike postoji Republički centar za hirurgiju jednjaka. Tačno tako. I to je veliki republički centar, ja se dobro sećam, a i Peško se seća, kad je u ono vreme naših najtežih dana dolazio profesor Montori, koji je bio direktor, u to vrijeme je bio predsjednik Svjetskog udruženja hirurga, pa kad mu je Peško pokazao šta se sve i koliko pacijenata leči na tome odeljenju, preko 40 kreveta, to je bilo pre skoro 10 godina i više, on je bio frapiran. Čovjek koji dolazi sa La Sapience u Rimu, koji je predsjednik hirurgije i direktor hirurgije na La Sapience univerzitetu u Rimu, on je bio zbilja frapiran u to vrijeme da je tada postojao centar za jednjak. I nije ni čudo, na primjer, da iz jednog takvog velikog centra i tako velike škole poteknu ljudi koji danas s pravom mogu da budu počasni, jel tako, profesori i počasni doktori jednog velikog udruženja kao što je njemačko udruženje. Ali vi ste i član američkog udruženja, profesor, je tako? Ja sam član Američkog koleđa hirurga, kao što je profesor Bulajić član Američkog koleđa gastroenterologa i zato mi je zadovoljstvo, moram da vam kažem. Sa profesorom Bulajićem ja sarađujem od početka moga rada. On je malo jednu godinu, dvije stariji od mene. I onda, moram da kažem, zbog mladih ljudi koji možda gledaju emisiju, ako imaju vremena, šta sam naučio od njega, sve mnogo gastroenterologije i mnogo zajedničkih pacijenata, mnogo zajedničkih, tako, profesore? Onda mi je rekao, za jednog mog zemljaka, generala Mišu Elakovića, profesora SVMA, kaže, znaš Pele, kako on meni to kaže. Miša je uveo tu i metodu prvi put u Srbiju. Profesor Bulajić nikad nije krio i ja ga zaista, mislim da mene treba neko gledao, on bi me gledao. To je ono što mladi ljudi znaju, da nikad nije sakrio što je neko uradio dobro i da mi to čuvamo. Znate, vidjeli smo sad kod Njemaca, bilo je mnogo druga i kolega iz kliničkog centra, među njima i dr. Pavle Gregorić. Da, kako Njemci drže do te tradicije i poštovanja prema ljudima koji su radili. To kažete vi, profesore Bulajić, odnos prema Zivertu. On kad se pojavio u toj sali, svi su ustali i aplaudirali, on je u penziji 3 godine. Zato će oni uspjeti. Oni imaju tradiciju koja obavezuje ponašanje ljudi i tako. To moramo da naučimo. Sad ste mi dali jedan, profesor, sad ste mi dali jedan šlagvor. Šlagvor ste mi jedan. Samo da vam kažem nešto. Profesor Malfetanjer,
koji je sad predsjednik Gerlovskog udruženja za gastroenterologiju, je li tako, interes? Jeste, da. Tu je. Jeste, da. Prvo je pitao da profesora Mirka Bulajića. Kako je Mirko? I dao mi do znanja da ga doživio jako prijatelj. A onda mi imamo problem da kod nas imamo problem odnos prema profesoru Mirku Bulajiću, znate? A on je jedan od prvih u svijetu. Pa možda jedan od najboljih gastroenterologa, je li tako? Nije. Ali tu je negdje. Ko? Malcer Tanjer. A, da. Pa i ti. Da, ali jeste Malcer Tanjer, tako, Petar? Pa jeste, jeste. Ali Peter, mogu se da šta rečenicu, profesore? Mladu, kako da ne? Ne, neću više. Šlagvor ste mi dali. Samo Mirko je vrlo skroman čovjek. Njega je prevazišao već sada. Nego sin. Milutin. Tako? Znači, to je jedna generacija... Otkud vama pravo da to kažete? Pa to sam čuo od kolega, gospodina Bulajića. To... Kaže, prevazišao je oca. Ja mislim ne. Ne, još ne. Milutin Bulajić je moj đak, je li tako? Jeste, tako. Morat će još malo da bude kod tata. Još treba malo da pije mleka. Da, malo jeste. To je i vaš sin isto. Da. Profesor, da se vratimo na hirurgiju jednjaka. Molim vas, bili ste u Japanu. Da. Bili ste u Engleskoj, Amerika. Ja. 2001. Ja. godina, ja. 2011. godina. Kakva je situacija što se tiče patologije? Da li je učestalo karcinom jednjaka i kako se radi? Evo ovako. Ova knjiga, docent Simić, moj saradnik, izuzetan čovjek koji je školovan u najboljim centrima u svijetu, među ostalom i u Los Angelesu, koji je profesor Bimistera, i ja smo napisali knjigu da bi samo pokazali da raste incidenca raka jednjaka u donjem dijelu, izazvana Barretovom metaplazijom, ali bez straha za narod. To bi rekao profesor Bulajić, na jednom kongresu bilo je Barret, pa šta? Je tako bilo? Da. Znači, ali moramo da pratimo te pacijente. Sad mi imamo jednu opremu da tu služi za kožu koja, što kaže profesor, kad se nađe na mjesto da nije... Te gorušice što ste rekli. Ja, dobro, ali kad se nađe do metra, došlo je promjene ćelija. Znači, došlo je do toga da na donjem dijelu jednjaka se pojavljuju sluzokoža želuca. U odbrani od kiseline i baze iz duodenuma i 12. pročnog creva. Sad smo i uveli jednu metodu, ablacije, radiofrekventne ablacije, halo sistem. Da skidamo tu sluzokožu. To je radiofrekventna, radiofrekvencija. Znači, skida se ta sluzokoža. Ljuštite to. Ljuštivo. A onda, pošto bi opet nastalo to, pošto je tu problem u mehanizmu donjeg sfinktera, znači jedne valvule, jednog poklopca između jednjaka i želuca, posle toga radimo operaciju koja pojačava taj mišić između jednjaka i želuca da dolazi ponovo do vraćanja kiseline u jednjak. Znači, mi to skinjemo, možda se pojavi ponovo. I mi smo postali neki dan, dobili smo zvaničan papir, jeli, da smo centar of excellence za ovaj dio Evrope, za tu oblast. I za sada su naši rezultati dosta dobri i mislimo da idemo na pravom put da bi sprečili rak jednjaka kod velikog broja pacijenata. Znači, učestvovao je jednjak jednjaka? Učestvovao? Rast, znači, rak donjeg dijela jednjaka, distalno, kako mi kažemo u medicini, ali to ne znam... Kao što obično kad učestvovao donji deo debelog creva. Da. Je rak sa najvećim incidencom rasta od svih tumora u posljednjih 20 godina u zapadnom dijelu svijeta. Znači, mi, pošto računamo da smo tu, nadam se, nismo po dobru, ali jesmo možda po zlu, tako pripadamo i kod nas je to. Gospodine Bulajiću, kad govorimo o dijagnostici, vi radite onu čuvenu, poznatu dijagnostiku, RPC, tako? Na RCP. Jer to je isto i kod debelog creva i kod jednjaka. Pa, taj rak debelog creva je zbilje učestao, sad je jako učestao i tako dalje, nalazi se veoma visoko na lestvici učestalosti svih karcinoma ljudskog organizma, možda je na drugom mjestu, kod muškaraca. Ta dijagnostika je slična dijagnostici oboljenja Barretovog jednjaka, znači samo što se endoskopija kod Barretovog jednjaka radi kroz usta, a endoskopija, znači posmatranje kod raka debelog creva, radi se kroz rektum, otpozadno. Tako da su to slične dijagnostičke procedure. Samo što za ovu... Su to bolne procedure? Pa nisu bolne, one su malo neprijatne, ali nije bolna ni jedna procedura. Ono što ja pišem u svojim knjigama, u stvari što svako piše u knjigama, to se kaže za tu donju endoskopiju, kolonoskopiju, kako se zove, znači
osnovna stvar je motivacija pacijenta. Znači, pacijent mora da bude dobro motivisan, jer svi me pacijenti pitaju, pa profesore, to boli, pa hoće li ovo. I tek kad završite endoskopiju, vidite da to uopšte nije bolna. Jeste primetili mlađih sve da dolazi ili... Mlađi, sve više mlađih sve da dolazi. Na što to ukazuje? Pa to ukazuje da mi danas znamo malo više o tome raku debelog creva nego što se ranije znalo. Mi znamo da je to nasledno oboljenje, genetika je veoma značajna i znamo da posle 45. godine svi ljudi kod kojih su otac mu ili majka imali rak debelog creva moraju da se pregledaju. Znači, 45. godina počinje Američko udruženje gastroenterologa, čiji sam ja član taj American College of Gastroenterology, kao što je Peško član Američkog koleđa hirurga, oni su nam dali veoma značajne instrukcije koje su prihvatili Evropljani. Znači, kod nekoga je 45. 50. godina, ali uglavnom svi ljudi koji u prvom koljenu imaju nekoga koji je obole od raka debelog creva, moraju da idu na kolonoskopske preglede. U Americi je to obaveza. To je obaveza u Americi. Znači, vi ne možete da dobijete životno osiguranje, ne možete da... Screening, ne možete da se zaposlite. Pa kod nas to ne postoji. Ja se sjećam, 2000. godine sam ja bio jedan od 50 doktora koje je Papa Pavle Jovan primio u ono vrijeme i to je bila počela velika kampanja za to. Posljednjih 10 godina stalno se priča o nekom nacionalnom programu za borbu protiv raka debelog crijeva, čak su verovatno dobijene i neke pare za instrumente, za edukaciju doktora i tako dalje. Ja nešto ne vidim ovih 10 godina da to ide. Sve se priča o nacionalnom programu, ja to nešto, evo, ili dobro ne vidiš ili nema? Ne vidim, ne vidim. Dobro, verovatno mi trebaju naočari, za to nosim ovaj plus 3, ali 2. Samo za čitanje nosite naočari. Samo nosim za čitanje naočari, ali mogu i da pročitam i te ljude koji pričaju stalno o tome, znači da je... Profesore, slušam vas, zašto ste nezadovoljni? Pa nezadovoljan sam, ja jesam nezadovoljan, zato što je trebalo da je već, mi smo bili u evropskim, što se kaže, tokovim. U to vreme smo pravili workshopove. Ja se dobro sećam prvih workshopova, na primjer, te gastroenterologije koji su bili pre 10 godina. Mi smo dovodili evropsku elitu da radi endoskopske workshopove. Jedan je bio na VMA, drugi isto tako bio na VMA. U to vreme kad su bile, neposredno postoje sankcija. Imali smo, da ne pričam koliko instrumenata za ove preglede i tako dalje. A danas me vi pitate kad će moj debome prijatelj da dođe na kolonoskopiju, ja mu kažem kolonoskopija... Nemate. Pa ne, možda imam, ali ne znam ja to. Pitajte, ja sam običan doktor tamo, nisam... Pa niste običan doktor. A jesam običan sam doktor. Nemojte da vraćamo film u ono vreme, onog vašeg dijaloga sa vašim kolegom. Ja sam baš bio svedok tada na vratima vaše kancelarije. O tome nećemo da pričamo. Ja sam malo pre spomenuo vašeg sina Milutina. Međutim, ja moram da se vratim kod gospodina akademika. On je u okruženju lekara i supruga je lekar, ako se ne varam, da ja sad ne pričam detalje. A mogu da kažem, kao što ste vi zadovoljni s vašim sinom, tako je i profesor Peško zadovoljan sa uspešnom decom. Kako oni podnose tu vašu, da ne kažem slavu, nego to vaše priznanje u svetu? Ja... Imate kritiku od sina, od ćerke? Ja slavu nemam nikakvu, priznanje, mislim da im... Priznanja mislim da im gode, ali imamo to u porodici da se tome ne daje mnogo veliki značaj. Nisu htjeli da budu doktori, jer su vidjeli da to je surov posao i misli da će biti uspješniji. I ne treba da bude. Da tako, vi ste novina. Ne, a pitam vas, taj dijalog sa familijom ili imate? Da. Koliko imate vremena za njih? Nađe vremena, normalno. Verovatno, supruga isto ima neprijatnosti kao što vi imate, nezadovoljstva na poslu. Da. Pa mislim da smo jedna solidna porodica koja funkcioniše fino i sa djecom imam odličan dijalog. Moja ćerka je školovana u inostranstvu, to mi je najveća sreća iz moga posla, što je ona bila uspješna, mlada, dobila stipendije, školovana u Americi, u Francuskoj i u Španiji. Sin završava fakultet političkih nauka, ona je volila da bude doktor, a da ne leči mnogo ljude, pa je radi u zdravstvu, ali i kao menadžer. Završava je master iz financija. Gospodine Mirko, znate što sam pitao gospodina Peška pre nekog dana kad sam došao da ga posjetim, da mu čestitam to priznanje, nemačko. Rekao sam, profesor, koliko vama treba od kuće do radnog mesta?
Ja sam bio iznenađen kad sam čuo da profesor stanuje još 2 kilometra prema Obrenovačkom mostu na 45. bloku. Iznenađen sam bio. Jedva je tamo uspio da dobio stan. Kaže, ako krenem u 6:20, ja stižem na vreme. Ako krenem u 6:50, ja kasnim. Jer tako? Da. Gospodin Mirko je nasledio od tašte stan pa je blizu. Nije mi se dalo. Pa pešice da. Do kliničkog centra. Znate kako, nismo to dobro pišao. A čega, ko vam je to rekao, da sam ja od tašte nasledio stan. Zato pričaju u gradu. To pričaju u gradu. E, to nije tačno. To pričaju za vas, gospodin. Ja sam Dorčolac rođeni. Pa pričaju za vas. Deda, otac. Da ste sve nasledili od Gordane. Da, bome. Nasledio sam sve od dede. Ja sam imao jedan mali stan na Dorčolu pre jedno 30 godina i taj stan sam zamenio sa tim stanom sad u Kosovskoj ulici, još tada i doplatio nešto i tako dalje. Ono što mi je značajno, više mi je tašta dala što mi je pazila dobro tu decu i vaspitavala tu decu nego da mi je stan dala. Prema tome, to je najvažnija stvar, ako me već baš vučete za jezik, jer mi Crnogorci obično ne volimo da pričamo mnogo o taštama, da vome. Ali Marija, njegova čerka koja radi na VMA, kosmetolog, i Milutin, koji je već docent i jedan od vodećih gastroenterologa kod nas, su vaspitana djeca, ko je učestvovao na to, uticao na to, nije bitno je, ali jesu uspio da ima dobru djecu. Kao i vi. Ne, znate šta? A kao i ti isto, pa nemoj ni ti. Pa neću ja da kažem za njih, recite vi. Te se pokrenem to pitanje, ne slučajno. Ali to ste i vi krivi na neki način, beli mantil, ali ne zaslužujete ove poslednjih 10 godina to bacanje, pljuvanje belog mantila, ja se naježim kad to vidim i čujem, neprovereno se piše, ali sam primetio nešto. Sem, na primer, table profesoru Tasovcu u ulici Lole Ribara nekada iz Svetogorskoj, vi nemate nigde još neku lepu tablu za velikana srpske medicine. Vi nemate spomenik jednom velikanu. Ste videli ogromnu sliku Milivoja Kostića kod mene? Od vas u kancelariji. A ne, ne, i na hodniku. Ne, a to ne vidi narod koji prolazi. Pa tu prolazi narod. Ne, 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 prolazi ulicama. Evo, na primer, pre 10 godina, za vreme direktora gospodina Vojka Đukića, zahvaljujući razumevanju tadašnjeg predsednika Vojkana Stanića, mi smo kao list, kao novinari, postavili vama bistu gospodina Vladana Đorđevića iza kliničkog centra. Jeste, bio sam. Molim vas. Druga bista Vladana Đorđevića u Zološkom vrtu, zahvaljujući Vuku Bojoviću, kao gradonačelnik je postavio. Vi nemate ta priznanja belom mantilu. Ja ne znam koliko 80-godišnjaka korača još ovim srpskim kaldrmama. Znam da je profesor Kecmanović već u 10. deceniji, da je profesor Demčo Mladenović u 10. deceniji i tako dalje, tako dalje. Mi smo se zalagali ovde pre 2 godine, profesor Bulaj zna, a vi niste bili u prilici da dođete u našu emisiju, mi smo krenuli ono humanu misiju nacionalne penzije belom mantilu. Čak smo preneli recept Akademije nauka Francuske, 60 samo akademija, 60 akademika, kad neko umre, on ima prava da postane isto akademik. Dobili smo mnoga podrške, Srpsko lekarsko društvo, Etički komitet, Savez za zdravlje. Gospodin tadašnji ministar zdravlja je izrazio nerazumevanje i protivnik je bio toga. Kako vi komentarišete da ostvarimo to? Ne slušajući ministre, ja kao direktor prve hiruške klinike, sada momentalno, danas možda sutra neću biti, ja sam već 2 ugledna akademika, vajara, prave biste koje će biti na prvoj hiruškoj Miloju Kostiću, profesoru Kostoloviću, Ljubi Rašoviću, profesoru Zoranu Gerzeću, mom učitelju, i Vojislavu Subotiću. I one će biti, znači, prije profesor... Onaj prvi spravo, a tre onaj. Jest. Eto, to lično se ja bavim tim i naš direktor profesor Đorđe Bajec. Ne. Da, znači, neko mora. Jer ja uvek volim u toj emisiji da spomenem, evo malo pre sam spomenuo profesora Tasovca, jer im su bili pedijati. Volim da spomenem i Kostića neurohirurga. Slobodana. I vaše Gerzića i Ljubu Rašovića, s kojima sam sarađivao, pisao i tako daj. Ali ova generacija mladih lekara ne zna za mnoge velikane. Ne. Ja sad pišem monografiju o Milivoju Kostiću, o Ljubi Rašoviću, o profesoru Kasanoviću i Zoranu Gerziću. Profesor Čolović isto piše o Vojislavu Subotiću i to će ostati, ostaće poslije nas teško da će ikon pisati, tako? Teško. Pa ja bih hteo da vam kažem da, na primer, vidite, to opet zavisi sve i od čoveka i od škole. Jer
Ako pogledate, na primjer, internu B kliniku, interna B klinika u njenom amfiteatru, u kome mi svi sa ponosom držimo predavanja, iznad ove katedre, jel tako, se nalaze svi poznati internisti, profesori, naši učitelji, koji su bili na internoj B klinici. Možda ne bi to loše bilo. Profesor Berović, Slavković, Josipović. Da bome, jeste. Da bome. To je, imate potpuno pravo. A ovo što kažete da je manje, malo poštovanja belih mantila i tako da. Nas poštuju ljudi jedino kad im trebamo da ih lečimo i tako da. Šta je sa našim kolegama? Da li će to ime jednog dana biti ili moje tamo? Ne verujem. E, a ko je kriv za to? Pa mi. Mi, bravo. Znate koliko ima nacionalnih penzija umetnici? 480. Pa nema 480 Radeta Markovića, Olivera Magdalena. To je stvarno degradacija jedne umetnosti. A mi tražimo 60 penzija za lekare. I ne možemo da ostvarimo to. Pa, valjda će da čuju... Ali ne odustajemo od toga. Valjda će da čuju uši do kojih treba to da dođe. Ne, ne. A da vidimo, naš lekar, do ljudi u medijima dođu najčešće naše imena povodom... Ja se čudim da to nas niste pitali. Šta je sa korupcijom od 300 eura i tako dalje? A da, ali pa u tome je stvar što... Mi ne govorimo o korupciji u institucijama. Da, ali mi ne govorimo... Ne, ne, ne. Ministarstvo zdravlja je podelio negde 15 milijardi evra. Da bom. A vi nemate kolonoskopiju. Nemam. Da bom. I onda se pitaju ljudi, a zašto, na primjer, pričamo o korupciji za doktore, pa odjednom da im dajemo imena ulice i to, nego stop korupciji, pa će onda biti imena ulica tih poznatih doktora. Zbog 7-8. Zbog 7-8 tih egzempara. Tačno tako. A vas u Srbiji ima negde 28-29 hiljada lekara. Tačno tako, tačno tako. A imate jednog Demču Mladenovića koji je izrodio 3 Leskovca. Ili gospodina Kesmanovića uveo na ove metode iz Nemačke opet. Iz oftalmologije. Da ne govorim još nekako. A nema ih mnogo. Nema ih, a potpuno su zaboravljeni. Rezite, profesore, šta vas čeka sutra? Petak je sutra. Sutra je petak, prikaz svih pacijenata za iduću za operaciju koji traje oko 2 sata, gde svaki pacijent na ovoj klinici, najmlađi doktori referišu, gde mi treba najveća koncentracija, analiza svih diagnostičkih procedura koje su radili za tip operacije, gde ako direktor na koncu potpisujem da li je neko za operaciju ili ne i za koju vrstu operacije, što je velika odgovornost. Ja smijem da vas pitam, razgovarali smo pre jedno 2-3 emisije, bili su mi ovde vaše kolege koji se bave transplantacijom jetre, bubrega. Kakva je situacija sa kliničkim centrom? Jer koliko mi je poznato, vi ste formirali jedno specijalno odeljenje za hirurgiju jetre, transplantaciju jetre. Da. Je to stalo kod vas? U Srbiji je negde urađeno negde 26-27, a bili ste sad na Kongresu Hrvatske u Opati, gde je vaš kolega izneo da su uradili 530 jetri. Ne, nisu 500, ali jesu blizu. Ali mi imamo odeljenje koje vodi profesor Miličević, izuzetan hirurg i svetsko priznato ime. Ja mislim da je samo problem nekakvim organizacijalnim problemima, pošto mi radimo u Srbiji jednoj maloj zemlji, jedno 4 mjesta, i ja se nadam da će to da uskoro da bude mnogo dobro i da je njegova ekipa potpuno spremna da to bude dobro. Ali vi mislite da ne treba raditi na 5 mjesta jetru? Ne. To je skupo? Ne. Ali mislim da on treba da bude vodeći u svemu tome. Vaš kolega... Svi slažete isto. Potpuno se slažete. Vaš kolega, profesor Đukanović, Boško je rekao, kod mene jetar se neće više raditi. Ne, on se i ne radi godinama. Ne, više, oni su radi 11-12. To je moj kum i moj... Profesor Božina Radović uradio. Jeste, ali oni su tako, ali i mi ćemo to... VNA radi i čujem, s uspehom radi Novi Sad. Novi Sad. Ali mali su brevi i tamo, ali mislim da je Klinički centar Srbije apsolutno najbolja ustanova da to radi, samo pošto smo mi veliki, u velikom krugu, moramo da se konsolidujemo i poćemo napred dobro, ja vam kažem. Malo pre smo spomenuli veliki procent gojaznih ljudi. Ako se ne varam, vi ste pre nekoliko dana uradili seriju, 8, 9, 10 pacijenta. Kakva je situacija? Koja je to struktura ljudi koji su došli? Svi su odlično podnijeli operaciju. Profesor Bajec, doktor Gregori, dobro, moram da ispomenem, Radenković, Karadžić, išli su po svijetu, učili. To je radnje na klinici koju ja rukovodim. I jednostavno ta barijetrijska hirurgija, radi se o bolestnim ljudima. Znate, neko ko je pokušao sve u životu, ima 200 kila, nije svejedno da to... Znači, sve je pokušano. Tu je u ekipi profesor Akademicić.
endokrina, je tako? Endokrina, psihijatrija, kardiologija. Psihijatrija je mnogo važna. Da li je tu psihički. Bili su ljudi iz Norveške, pomogli našoj ekipi i naša ekipa sve te operacije uradila od njihovu pomoć odlično i vidit ćemo sada rezultat. Inače, to je hirurgija, to se zove metabolička hirurgija. To se radi sad i za dijabet tipa 2 za neke pacijente. Da hirurgija na koncu, kad sve se ispune, sve druge mogućnosti liječenja, da nastupi hirurgija u liječenju tih pacijenata. To je i za patološku gojaznost. Svi su pacijenti dobro prošli operativni tok i vidit ćemo za 3-4 mjeseca epilog toga svega i uspjeh. Koliko ćete još uraditi? Uradit ćemo još, da ja mislim, 20. I to ćete pratiti? Pratiti, normalno, normalno. To je kompleksan tim koji radi, to je multidisciplinarni odnos prema tim pacijentima. Znate, jer oni rano dobiju dijabet. Kaže neko, to je skupo. Nije skupo. Jer ti pacijenti će potrošiti lijekova za šećernu bolest, koji dobijaju 100%, za arteriosklerozu, za bolesti u zglobovima, za milion drugih problema koje će imati u odnosu na jednu operaciju. Nadamo se da ćemo im pomoći da se vrate u redovan život. To je Fond zdravstvenog osiguranja obezbedio novac. Prošao je etički komitet i stručni savjet Kliničkog centra Srbije, koji me rukovodim. I fond i sve. To su sve, profesore, relativno mladi ljudi. Jesu, relativno, nažalost. I većine žene. Ne bih dao taj. Recite mi, šta prva hiruška priprema? 90 godina svog osnivanja. Najstarija hiruška univerzitetska akademska institucija u Srbiji. Pre neki dan su očna klinika, profesore, 90 godina, a vi? Mi u decembru. Decembru. Jer kraj novembra je ona stvorena, mi ćemo u decembru, to će biti posljedna sekcija hiruška sekcija Srpskog lekarskog društva i proslava, mi je sređujemo. Imamo zadovoljstvo da je upravo kliničko centra su hiruzi pravi koji nam pomažu. Ovo je prvi spratantar će biti. Biće. Otvorit će tu kapiju. I nova operacijna sala već funkcioniše za minimalnu invazivnu hirurgiju, 7 operacijnih sala, otvorit ćemo i napravit ćemo stručni program. 90 godina je vrijeme koje nas obavezuje. 90 godina? Da, 90 godina. Jer dolaze vaše kolege iz Nemačke? Dolaze. Ko još dolazi? To je tajna malo. Možda neko iz Japana. Samo da ih su namirati. Gospodine Bulajiću, evo, na kraju emisije da vam kažete čisto praktično. Ponašanje ljudi, govorim kao gastroenterolog da mi kažete, i gledalcima ponašanje, idu vrućine, juli, avgust, planina. Pa dobro, što više tečnosti, to svi znate dobro, što više tečnosti, što manje masnog jela, što više salata i tako dalje, voća. I manje nervoze. I manje nervoze, manje alkohola, manje gaziranih napitaka. Yes. Eto, to vam je sve. To već svi znamo, to ponavljamo iz dana u dan, iz emisije u emisiju, prema tome to nije nikakva novina što se kaže. Rečite nam još nešto, profesor Peško sigurno ne zna. Ja delimično znam. Je li dete na Cetinje? Idem stalno. Cetinje je moj rodni grad i ja Cetinju, da bome jeste, ja Cetinju na neki način, ja sam, pošto me niko nije zadužio normalno, ja vraćam ikakve dugove, ali u svakom slučaju... Ali vas ovako dočekuju. Pa dobro, tako sam, kako čovjek zasluži, tako ga dočekuju. To vam je rodni grad. To vam je rodni grad. A znate ko je rodni grad gospodina Peška? Trebinje. Nije. Nije. Eto vidim. Ovako, Mirko Bulajići nisu sa Cetinja. On je rođen na Cetinju, a Bulajići su sa Vilusa, na granici među Hercegovine i Crne Gore. Dakle, ja računam profesora Bulajića kao svog zemljaka. To je stara Hercegovina. Jest. Bilo njemu milo ili ne milo. Da, on je moj zemljak. Potpuno se slažem. I profesoru otac, čuveni advokat, bio veliki prijatelj profesora Danilovića, našeg akademika i velikog interniste, tako, ovo je Danilovića, i ušao je u Trebinju školu, i volio Trebinju školu, tako da... Zato sam ja mislio, obzirom da su to bili jako pametni ljudi, a da je... Niste rekli, Mirko, gde ste vi rođeni? Da, moj otac je radio na željeznici, pošto je u to vreme bila željeznica kao vojna institucija, on je dobio prekomandu, jedno mjesto, kad je završio višu saobraćajnu školu, u Boku kod Zrenjanina, ja sam se tamo rodio, ali moja majka je, ja joj, hvala Boki što sam se tamo rodio, ja sam volio da sam se rodio u Trebinju, ali mi smo se u Hercegovinu preselili kad je bilo meni 3 mjeseca. Mada je uvijek upisano da sam se rodio. I, okej, pa važno je da sam se rodio, ili tako? O nego šta, šarpatan, neugledan lekar, nego ugledan i poštovan otac, što je velika stvar.
tačno. Je tako, profesor? Ne znam, to djeca treba da kažu moje. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme. Čuo sam, odala mi je tajno, gospodine Mirko, idete na prvu hirušku, da vidite pacijente, to je malo pre mi rekao. Puno hvala i očekujemo poziv 90 godina prve hiruške klinike. Pa vi ste prvi novinar koji će biti pozvan. Gospodine Bulajiću, hvala vam i nabavite taj kolonoskop, molim vas. To ne želim što je da. Poštovani gledajte, ovo na samom smo kraju. Želim vam prijatno večer. Kako je šarmantan, daj.